puta veliki pozdrav iz kluba Vilin. Evo koliko vidim iza kamermana, to je cijela ekipa, Gogi i Aca. Naši DJ-evi smeju se, ne smeju prići napred intervju sa mnom, a nema veze. Ja ću vam ukratko reći šta vas očekuje u narednih par nedelja u ovome klubu. Naime, 25. oktobra u klubu Vilić gostuje niko drugi nego Đogani. 31. oktobra na Halloween party vas očekuje Dimča, a već sutra dan 1. novembra je godišnica ovoga lokala koju ne smete propustiti nikako. Jedan veliki pozdrav i lepo se provedite s nama u klubu Vilić. Yeah.